poslije svega što sam doživio malo pre. Ovo mesto, drago moje dete, biće mesto istine i pravde. Odavde ćemo terati dalju istinu o tome ko reaguje, ko ne reaguje, ko razume, ko ne razume, ko hoće da pomogne, ko neće da pomogne. Eto, zbog toga ja 12. put dolazim ovde. I neću prestati, mislim da je to moralni čin.